long discussions, final an agreement. Posle dugih razgovora od 12 sati uspeli smo da nađemo deo koji će biti integralni deo evropskog puta Kosova i Srbije. Dokument će biti deo pregovaračkih poglavlja Unije sa Srbijom i deo uslova koje treba da ispuni Priština. Dakle, sada je to nešto obavezujuće i morat ćemo pažljivo da pratimo implementaciju. Obe strane su se složile i obavezale da to urade. Pa hajde da pažljivo posmatramo kako će se to dogoditi.